Pozdrav svima ljudi, dobro došli u prvi video. Danas je sa nama tu Uroš. Igramo Minecraft. Idemo da ubijemo kravu. Sada ćemo pokazati kuću. Stani bre, ti bre. Stani. Stani kravu. Gledaj, izgledaj čuva krava. Zbili smo kravu, imamo 2 mjeseca kože. Gledaj šta sam našao bre. Zavale ga magar. Dođi kokoš. Ako vam se svidi video, bacite like i subscribe. A da vam pokažem našu kućicu. Alo bre. Vidite. Alo bre, šta se udaraš? Eto to je mu često. Mala kućica, nije velika. Za početak je dobra. Ovdje možda se okupamo. Kad uđem u vodu, pocrni mi slika. Pazi ovo je. Što je ovako? Bež me daj, jer ovo neka... Voda, ne valjašno. A sad moramo da prespavamo. Sobicu. Gdje letiš? Gori mi bre. Uzmemo krevet. Stavimo ga. I prispavamo. Alo bre. Idemo u drva. Ili u rudnik.
Znači, ljudi, mi idemo u drva. Ali kad uđem u vodu, pocrne mi slika. Zašto to? Ako znate, ljudi, pišite u komentare. I ljudi, nasjekao sam drva. Ljudi, nemoj da u... Dakle, ljudi, dobijem pras. Umro je kost. Ima dve koske i jednu strelu. Idemo u kućicu. Znam što mogu napraviti. Ovako biš. Ne, to je što bilo. Pa ja ne znam što sam treba da napravim. Ne, čest. Bum. Zatvorena. Otvorena. Zatvorena. Otvorena. Bum. I bum, bum, bum. Ne polavim ono. Скучи. Е, па више кад уђем у воду није ми црна слика. А људи, ја идем још у дрва. Е, па људи, да видите што смо ми направили. Бум, бум, бум. А? Sidit kret, eno ga uroš. Čekaj, šta se...
Treba nam ovo jedno. Gim. Gim gim. Gim gim. Ne gore. Mora dole da bude. Dole, dole. Kako se ovo stavlja, bre? Ma neću, bre, idem, bre, u crafting table. Ne znam kako se ovo stavlja. Neće bro kako se ovo stavlja bro. Pišem poruku. Poruku bro ne napišem. Prozore. No, ma što se staviš tam? Kuću proširavam. Maćemo veću kuću. Ne čuči bre. Ani bre, alo. Evo ti drva. I bacim. Imam drva. Bum. Čekaj, još da mi mać... Bum.
Ну, скоро пукла вас кила. Потею на кравица. Случайно ровно да има кравица. Гледам случайно. Нема. Кравица. E pa ljudi, ovdje ćemo završiti video. Ako vam se svidio video, bacite like i subscribe. I vidimo se u sljedećem epizodu. Epizodi. Pozdrav.